Vi ste i malo pre rekli da RFZO, odnosno ta komisija, nema dovoljno para i da sada jednog po jednog od tih mališana valjda im odvajaju. Oni su ostali tri, bilo ih je šest, koliko sam razumeo vas malo pre. Pa znate kako, zvanično je da kažem da oni traže neke dodatne podatke i da se, da kažem, taj zahtev stoji na čekanju. Znači, zahtev za odobrenje terapije nikada nije bio odbijen, ali je činjenica da taj zahtev tokom tri godine, koliko se nalazi na stolu, koliko se razmatra, da kažem, nije odobren. I to je, da kažem, a s druge strane mi polazimo od toga, govorimo o terapiji koja je odobrena, znači, u Americi, u strane FDA. Odobrena je na teritoriji Evropske unije. Konkretno mi znamo primere, pošto imamo saradnju sa udruženjima obolelih od Dišena u regionu, da se terapija primenjuje i u Sloveniji i u Hrvatskoj. Znači, nije problem u smislu da mi tražimo neku terapiju koja, da kažem, prvi put bi se, da kažem, odobrila u Srbiji. I to govorimo o terapiji koja je već duže od 5 godina, znači, na raspolaganju. I želimo da omogućimo i da dečaci u Srbiji, da kažem, da im se omogući da se primenom ovog leka znatno usporava, da kažem, progresija bolesti i zadržavaju se, da kažem, vitalne funkcije, da kažem, duži niz godina. Evo šta želim takođe. Vi ste rekli Slovenija i Hrvatska. Sad malo to nas peče, deca u ove dve zemlje mogu, naša deca ne mogu. Recite mi, šta sad? Njih su tri, trka s vremenom, majka vodi Mihajla svaki dan, oni već neko vreme žive u Nišu na terapijama. Kako da gledamo u neko sutra? Pa ne, da vam kažem, borba je takva da svakako treba sve moguće, da kažem, raspoloživa sredstva, znači koristiti medije, što više, da kažem, govoriti o tom problemu. Na način, evo, dobar je primer kako su se, da kažem, roditelji, uopšte dece koje su obolela od spinalne mišićne atrofije, uspeli da se, da kažem, izbore za terapiju. Znači, jednostavno, nekako treba biti, pojačati svest u društvu, da jednostavno se izvrši, da kažem, neki društveni pritisak, da i država, da kažem, opredeli značajnija sredstva kako bi se ovaj program, da kažem, rešavao na jedan sistemski način, a ne, da kažem, da praktično budućnost naše dece zavisi od humanitarnih organizacija. Da, za kraj, Mihajlo je u organizaciji Budi human, nastavljamo ovo što ste vi počeli. Majka je rekla da za godinu dana, to vi dobro znate, treba negde oko 400.000 evra kako bi on primao tu terapiju. E sad, rekoh, trka s vremenom. Kako, šta uraditi kada čovjek pokuša se nađe u vašoj koži? Vi ste se borili, uspeli ili ne? Ana se bori, uspela ili ne? Poruka je i ljudima humanim, ali je poruka i vladi Republike Srbije da moraju da se nađu sredstva za ovakve bolesti. Pa jeste, poruka je, znači, da kažem, treba, mi smo, da kažem, naša deca su, da kažem, sastavni deo ovog društva i treba pružiti priliku da ostvare sve svoje potencijale. I nadam, verujemo i zato se i borimo da će, da kažem, u vrlo kratkom roku, da kažem, biti promenjena, da kažem, način na koji se ovaj problem rešava i da će neki sistemski pristup, znači da će pritisak javnosti biti takav da, da kažem, država ozbiljnije pristupi rešavanju problema, ne samo pitanju terapije i obezbeđivanju lekova, nego jednostavno omogućavanju da ova deca mogu, da kažem, u punom smislu da žive život u ovoj zemlji, da koriste sve moguće uslove, da se smanji broj barijera i prepreka administrativnih, birokratskih, da jednostavno nekako u svakom pogledu ta deca budu da jednostavno njihovo detinjstvo ne bude stalno pod pritiskom
lečenja, obezbeđivanja, da kažem, tih nekih elementarnih stvari. Tako da verujem da i ono što vi preduzimate s vaše strane kao jedan medij koji utiče, da je vrlo važno podizanje svesti i značaja uključivanja celog društva u rešavanje ovog problema. Jer nikad se ne zna, svako od nas može sutra da se suoči sa ovom situacijom. Gospodine Žikiću, dok mi razgovaramo, ja sam otvorio vaš sajt i samo ću pročitati ovih šest reči. Sreća, ljubav, požrtvovanje, želja, volja i borba. Ništa više posle toga neću kazati. Vama hvala za ovo uključenje. Ja ću sutra razgovarati sa gospođom Oliverom Jovović iz NORPS-a da nastavimo da se borimo. Daću broj telefona vaš, ako mogu, našoj Ani, da se ona čuje sa vama. Naravno, svakako. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Svako dobro vam želim, prijatno.